naši CSM-a i novi video, kao što vidite po naslovu, odnosno ne vidite po naslovu, ali radi ova mašina od koje ću ja apsolutno da poludim svakog trenutka. Plus, današnji video je, da, kao što vidite po naslovu, 24 sata provodim u patilu. Jako se radim ovom videu, šalim se, ne radujem se. Snijem ovo samo zbog toga što vas volim, volim mnogo i zbog toga što su mi, ono, omiljeni bukvalno na svetu. Inače, ovaj video će bukvalno biti toliko težak i komplikovan za snimanje, zato što je danas 200.750 stepeni u Beogradu, kao srećom, jel te, ne pada više kiša, ali s druge strane u patilu nema ni prozora, nema ničega, plus ona mašina radi 24 sata dnevno, gušit ću se onom mirisu praška, znači kao god je lepi sve, opet su to hemikalije, se to tako kaže. U takvom slučaju bukla sam se ovako, ne zato što kao treniram, iako bi trebalo, iako sam ovdje crvena izgleda koja sam trenirala, ali nisam, meni to ostane po koži čim se piprem. Što sam htjela da vam kažem, u svakom slučaju snimam 24 sata dnevno u kupatilu, da, obučena sam ovako zato što je pretoplo bukvalno i onda kao, ajde, kao ja kao treniram, kao slikam se za Instagram, kao vama tamo, nisam se još uvijek slikala, okej, jako sam debela. U svakom slučaju nisam našminkana, imam neki korektor ispod očiju zato što sam bila na nekom sastanku jutros, rano. Sad je negdje, ne znam ja koliko sati, oko 10. I molim vas, da nemojte me to više pitati ispod videa, stalno pokaži u videu koliko je sati, pokaži ovo, pokaži ono, jer sam pokazivala 100 puta i verujte mi, ja to i na kraju kada snimim, zaboravim da ubacim i jednostavno kamera lepo ne fokusira taj ono telefon, kao verujte mi, ako ja vama verujem, komentarima koju mi pišete, snimam što želite, onda vi morate meni da verujete. Dakle, poverenje je vrlo bitna stvar u svakoj vezi i svakom odnosu. U svakom slučaju, snijem ovaj video, crka sam. Pa da mogu da otvorim prozor pa da bude ladnije, ono će biti 200 puta toplije. Mnogo sam sreća nešto danas, imam toliko projekata ispred sebe i toliko stvari nekih treba da radim i tako sam happy, happy, happy. Moramo da se pripremimo za tih 24 sata dnevnog u patilu, da uzmemo stvari koje su nam potrebne. Dobra stvar je tipa što ću moći da berem zube, moći da piškim koga hoću, da se tušim koga hoću, bit ću čista, obraću kosu koja prljava, lice, da mogu da se našminkam, neku garderobu da uzmem. Znači, do sutra ujutru ja budem u kupatilu. A spavat ću kao na pločicama. Dobro, pločice su realno nisu toliko ladne, možda su uveče ladne. Ne veze, bit će mi kuda spavati na pločicama jer je toliko toplo trenutno u stanu, tako da to će biti najmanji problem. Hajde da se bacimo u akciju i da idemo da tražimo sve što nam je potrebno za tih 24 sata u kupatilu. Prva stvar koju sam sedjela da uzem jeste upravo Figaro iz Sarine. Jup, okej, možda nije od Figaro. Uzeli smo upravo Figaro i koliko radim stvari bez reda, ovo je nevjerovatno. Sad sam došla do ormara, umjesto sam prvo uzela i sobe sve što mi treba. Zapravo možda čak i nije bez reda, treba će mi odavde nesesaru koju ću staviti šminku. Super, dobro je što mi je većina kozmetike u kupatilu, ali šminka nije i krema za lice nije. Zapravo ništa mi je kozmetike u kupatilu. U svakom slučaju, hajde odavde da uzemo jedne gaće. Gaće, moje gaće. Dobro čiste, zatim treba da uzmemo jednu laganu pijamicu, vidite kako su mi lepe, kao pijama, kao cool, sve mi je kao cool, kako sam ružna, to, i ajde kao garderoba za sutra mi ne treba, zato što sutra ujutro opet u 10, znači završavam video, mogu da ga završim realno u pijami, i neseser u koju ću ubaciti šminku, evo ga, neseser, tako da idemo da se pakujemo dalje, što se vode tiče, to imam opet u kupatilu da pijem, što se hrane tiče, pa tu su mama i Sara ovog puta, tako da kontam da će neka od njih dve se sažaliti pa će teti da mi donese nešto. Evo jedan life hack, da zakačite ovako neseser i onda mogu da snijem šta se ubacujem unutra. Stvari koje će mi trebati su puder, tamni, svetli za ispod očiju, korektor, znači mi onda ne treba. Zatim mi treba odavde šta mi treba, treba mi jedna lagana maskarica, maskara. Kao kapiram da se neću ništa kao full šminkati, nego nešto ono normalno. Mogla bi ovaj karmin, ovaj karmin baš volim, ili čekaj ne, ovaj ću. Ovaj ću, zato što kao obično nosim nude, vidim, ajde malo da promenim, da me kao malo vidite sa nečim drugim. Treba nam jedno rumenilo. Zatim ovdje imamo neke palete, ajde kao jedna paleta, ukoliko mi bude trebala. Bronzer isto nismo uzeli, moramo to uzeti, ali to ćemo isto i druge fioke. I odavde možemo kao uzeti neku senku za stavljanje senke ispod očiju. Dobra stvar ovog videa jeste što imam utičnicu u sobi, tako da moću da punim telefon, da ga koristim koliko želim, kada želim i sve to. Tako da što toga tiče ne treba da brinem. Razmišljam sada šta mi treba. Treba će mi jastuk. Ajde, koji da uzemo jastuk sa kreveta? Ajde recimo, čekajte, evo ga, ovaj beli. I neko će benti recimo uoči da se pokrijem. Kapiram, ne znam ni da mi će benti, vjerojatno je ispred. I kao posle toga, da mi treba realno još nešto. Ovo za skidanje šminke, a da, kremica, kremica za lice.
I to je, ljudi, to. Ja se nadam, zar ne? Ako bude trebalo realno baš kao još nešto da mi zafali, znači punjač, telefon, kamera, šminka, gaće, čarape nisam ponela, pidžamu sam ponela, peškirem u kupatilu, ćebe imam, ćebi ću sad uzeti. Realno to bi trebalo da je to, a i kao ukoliko baš nešto nisam uzela, uvek imam tu Saru i mamu koja će se valjda sažaliti nadamnom i doneti mi ono nešto. Neće doneti ništa, što nisi zaslužila. Pacovko, svi hejt! Koki, hoćemo da blejimo u kupatilu? Ajmo u kupatilo, ajde! Nećemo. Ajde, Koki, u kupatilo. Neće da je u kupatilo! Ma molim te, Koki. Koki, molim te. Koki, molim te. Gleja, molim te, stoni mi se. Snimati video 23. Nećemo. Vidiš da sam htjela da kaže, vidiš, upravo sam. Što bi se rekli, ljudi, u životu, osjećajte se kao kod kuće. Ja sam to, eto, potpuno realno shvatila i osjećam se trenutno kao kod kuće. Inače, moje kupatilo je malo, da manje ne može biti, ali nema veze, šta je tu, moramo se prilagoditi situacijama, život u državi i stanje nije idealno i sjajno, ali dobro. Mama, nemoj, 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 kupatilo. Ali dobro, kako je, tako je, treba budem zahvalna što uopšte imam kupatilo, tako da u svakom slučaju prestanem više da pametujem. Tu je sve, mašina će još raditi 13 minuta, posle toga hvala Bogu više ne radi. I tako, ljudi. Eto, što da vam kažem, sad ću da sedem malo. Ovo je top. Ovaj položaj moje kamerice je top, verovali ili ne, stavila sam kameru na veću šolju, odnosno na ovaj gornji deo, gdje se pušta voda, da čujete. Nisam piškila, u svakom slučaju stavila sam to tu. Kako ti opet zatvorim vrata od kupatila? U ovom kupatilu su svuda samo peškiri, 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 ali nema ni veze. Koliko hoćeš kod mene? Sedim dole na ćebetu, znam već šta ću da radim sada, ne znam za dalje, ne znam šta ću raditi 24 sata, to je definitivno. Sada ću prvo da operem kosu. Koko, prestani da laješ, molim te. Razumem da imamo duhove u kući, to je sve okej, ali molim te. U svakom slučaju, trebalo bi da operem kosu koja mi je, ne znam da li se vama to dešava, ali kako je sad bila ova vlaga u Beogradu, 1000 godina, bukvalno je padala kiša svaki dan. Kosa je toliko počela da mi se masti od te vlage, izvinite ako sam mutna. Toliko je počela da se masti da bukvalno na 2 dana moram da je perem i izgleda kao da nisam prala 7 godina, kao evo sada, na primjer, tako da bukvalno da čekam da je, da je operem. I pošto ne znam da li se primetili ili nešto u posljednje vrijeme stalo i tako kao wavy, curly, nini, više kao wavy, da je bila kao na moru i to mi je nekako mnogo cool jer je moja kosa inače prirodno ravna, tako da više ovako izgleda kao da nisam bila kod frizera, a ja zapravo moram da idem kod frizera da bi izgledala tako, a kao kada operam kod kuće je skroz ravna. U svakom slučaju uzela sam kupu, odnosno Figaro sarin, da mogu da uvijem posle, to kao bar malo nešto da kao uradim lepo, da se zredim. I da, idem sada da operam ovu jednu kosu i mislila sam to da vam snimam, ali iskreno mislim da to nema šanse da se izvede jer pokosi ti kamera, a svi znate šta se desilo prošli put kada sam oprala svoj telefon, tako da bolje da se sa vodom i kamerama više ne igram. I ovo vam je super, znači ako nemate vremena za vežbanje, operete kosu i iskoristite, malo provežbate. Obrala sam kosu, kao što se da primetiti, i stavila peški na glavu, sad vam bukvalno izgledam još gore, kao... Lea! Šta je, mama? Ti pri sebi? Da, što? Ti bre normalno što radiš bre u kupatilu na platu. A, ma snimam bre video, kao 24 sata sam u kupatilu. Što je ti? Normalno, ti misliš 24 sata mi zauzmiš kupatilu, mašina mi je završila, mora puštati mašinu, bati veš i ostalo. Mama, dobro ti uđi u kupatilu ako imaš te da staneš. Ne može, ako... Da stanem, ali... Mama, slušaj, ako ti se piški bilo šta, imaš tu WC, imaš kuće, da pereš ruke. Nisam kako ćemo se tuširamo i to. Kako tuširanje te sad spopalo, krenut ću se na drugu stranu, brate. Dok se ti tuširaš, a možda te vam stavim u video za pregled. Saro, znaš ti da ona leži u kupatilu na podu? Pa ne ležim, sedim. Sedim kamo. Znaš što nam je zablokirala kupatilo? Dobro mi došla možda tu nekada to važica. Uuu, da sad kad gledam ovde ovako sa strane. Dođi da vidiš majke ti lođi rođeno u dake. Da, ne ispod grudi. Ja sam mislila ti najgore, one gore od tebe. Da mi se tebi ćemo da se stovenom sledeći. Pišite mi to u komentari. Uglavnom, mama... I da sam rodila treći dete, bilo bi kompletan ludak. Pogledaj ovo. Mogu samo ti kažem nešto, pokažem. Ona toliko govori dislike, da ćete vi stvarno meni dislajkovati ovaj video, na kraju molim vas, nemojte to raditi. Ja samo ti kažem nešto. Uđemo u tvoj video, dislajkujem, izaćem. Bože. Kako cute, bože. Ne, nećete moći tako. Mama, ajde molim, da samo malo postiš, da postiš mašinu, vidiš da i dalje radi, čuje se mašina u mom videu sve vrijeme. Ajde, molim te malo kasnije za video se žrtvuj. Dam ti 10% para od pregleda. Još 10 minuta tu. E,
Ovako ljudi, da se mi vratimo na mene. Želela sam da pokažem nego lica, sam skapirala da sam zapravo to pokazala u prošlom videu sa kupovinom, kada sam kupovala stvari iz DM-a. Međutim, šta se desilo međuvremeno jeste da sam bukvalno svaki dan stavljala puder, imala ga po ceo dan, tako da mi je naravno... Ja nisi ni doručkovala! Ne mogu da doručkujem, ručeću. Mislim, gladna jesam malo, ali piću vode ovdje, šta da radim? Nisam se sad mogla da idem i po hranu i bilo šta, ajde malo molim, da malo, malo smršam. Da malo možda malo smršeš toko debela. Ljudi, ne mogu bukvalno ništa da mi ispričam u ovom videu, hoću da vam pokažem moju negu kose i htjela sam da vas pitam ukoliko znate, pošto sam se malo prežalila, kako mi je kosa skroz ravna i moram da idem kod frizera da ono na četku i fen možemo kao da napravimo neki talas da izgleda to kao beach waves i tako dalje. Da li možda znate neki proizvod da ima u nekoj drogeriji da se kupi, da će vam kosa stvarno biti tako kao posle mora, posle kupanja, da tako deluje cool, jer ja sam probala na jedan, to sam već pokazala, ali okej, ali nije ništa specijalno, neko air spray, tako da ako imate nešto, neki proizvod koji vi koristite, koji znate da je dobar, molim vas recite mi, stvarno bi mi značilo da ne bi morala svaki put idem kod frizera kad želim da postavim taj look, nego jednostavno da koristim taj proizvod i bude mi onda jednostavnije. U svakom slučaju da se vratimo mi na moju kosicu i negu i kako održavam, pošto je to jedino što je dalje dobro u mom životu i što je stabilno. To će brzo! Molim te, znači, svi ljudi gledaju ove stvari što si pokačila ovdje po ovome. Pa to sam tebi, gospođice, drugo više su vremenske nepogode napravili. Si to, ajde, ču. Ljudi, uglavnom. Lea! Ako me Sara još jedna pozove, dobit ću njeri. Imaš tu WC papiške. Pa čuši se. Ti se čuj kako žuboriš. Sara je jako anksiozna povodom tih stvari, tako da čekam da to uradim. Hoćeš da piškiti? Uglavnom. Hoćeš da piškiti? Hoćeš da piškiti, neću. Hoćeš da piškiti? Da piškim. Molim? Hoćeš da pisati u video da piškim? Da, napisat ću i pustit ću da se čuje onako. E, pa idem na piškim. Imam jako isto veliki taj problem. Naprimjer, u videu, ne znam da si sjećate, imala sam neki skeč u kojem sam piškila i čula se baš da piškim i svi su mi stavili poruke posle toga kao Lea, si ti to stvarno piškila. Naprimjer, pogotovo ljudi koji me znaju, znaju da ja imam ogroman problem sa tim. Znači, nema šanse da piškim, a da me neko sluša dok to radim, nego sam ja klasična osoba koja uđe u kupatilo, pusti vodu na česmi, slavini, svuda počne da peva, da se baca, pušta najjače moguće YouTube videe, samo da me niko ne bi čuo kako piškim, što je vrlo pogrešno, kao si ljudi na ovom svijetu piške, ali da. Sara, hoćeš ti čuti više? Puši, kako si ti ne čuj, ne? Ko bi rekao da ovaj pas koji uvoliko laje i sve na kraju dana završi radeći kampanju za Cineplex, za filmove. Ej da ljudi, pogotovo... Kako sam da kažem, tutorial za nečudno piškinje. Znači nemojte odjedno se da se ispiškite nego polako. Htjela sam samo da vas pitam šta vi u životu radite, pošto moj pas koji ima samo 2 godine radi svoju prvu ozbiljnu kampanju, šalim se, nije prva, ali jedna od ozbiljnijih i profesionalni photoshooting za najnoviji film koji se pojavio u Cineplexu, Secret Life of Pets. Sada sad htjela kažem koliko sam ponosna na svoje dete, nije zapravo dete, ona mi je mlađa sestra, prekad se zbunim da li je mlađa sestra ili dete. Lea kad ima kompleks od toga što je mlađa, pa izmislite koliko mlađa sestra. Lea je jedna pasuka i ona je pasuka koju bukvalno niste vidjeli do sad. I Lea je bukvalno pasao, aaa, ja mi maskaru imam! Stavit ćemo ovaj kerastasov proizvod koji je odletao svuda po kupatilu, možda su ga malo čak i previše sipati, u svakom slučaju nikada nije dosta ovih lepih maskica koji naravno prvo promaljamo kroz ruke da ne bi previše izmastili neki deo kose. Naravno ne stiramo ništa na teme i to sve jer se to masti samo po sebi. Šta hoćeš više dosada si... U svakom slučaju da nastavimo dalje. Sada ćemo sipati ulje na kosu, samo što mi sad već klizi. I bukvalno sam sipala 1,5 kap, čak nije ni i po, 1,0001. I to stavljam, isto dakle razmažem po ruci, po rukama, a onda sad samo to na krajeve. Baš sam klasična ona devojka iz bloka sa kajlom oko vrata u Nike stopu. Ne, nevjerovatno, nevjerovatno. Sve što ikada u životu sam pokušala da izbjegnem, to sam na kraju i postala. Upravo sam kod svoje sestre na polici našla Balmainov Moisturizing Conditioner koji sam ja inače kupila za novu godinu i zato sam se upravo osjetila zašto nemam para da finansiram bolje kupatilo, e pa zbog toga što sam tada njoj kupila te Balmain proizvode za kosu. Bukvalno stojim ovdje u kupatilu, ok, sad sam na prsima, na telefonu, mislim nije stojim, sedjela sam i kao gledam nešto na telefonu, kopam, nemam pojma po Instagram, zato kada ste na Instagramu i nađete jednu osobu i onda iskopate njegovu kumu, tetku, prababu, pradedu, pradedinog najboljeg druga, ženu tog najboljeg druga, njegovo dete i tako, bukvalno. To sam ja malo pre i razmišljam se posle 10 minuta
Brate, koliko sam ja zapravo gladna i koliko ću umreti od gladi sa kao svakog trenutka, jer je prošlo već kao ne znam nija koliko, dok sam ja oprala kosu, razvlačila se sa svim tim stvarima, a nisam doručkovala, to znate. Tako da bi iskreno baš volila da jedem, međutim u kupatilu nemam apsolutno ništa za jelo, bukvalno mogu da jedem veniš i prašak za veš, to je sve, i šampon za kosu. Tako da se iskreno nadam da će Sara željeti da mi donese nešto da jedem, jer u suprotnom ću ovom video umreti iz gladi. Tako da hajde da pokušam da je dozovemo. Saro! Dok ona dođe, ja umrla ovdje. Saros, odakle ti? Wow, koliko je prelepa. Pljuni ga! Molim ti me da neće djede, molim te, molim. Znaš mi se da ona djede, što ne razumijem. Saro, odrešao sam pregled. Jedi ko sam normalan čovjek za stolom. Ali reći mi šta ručite, šta ima za ruče? Špagete, karbonara, znam da to voliš. Molim ti me da neće sve kom... A ne mogu djede, znaš, imam večer i sad to kupati, hoćeš mi kanal ceo propadne. Zbog mene postojiš na YouTube-u. Propiši ti kanal što... Sediš u kupatilu 24 sata. Ne, propiši mi kanal ako izađem. Da si možda napravi u svojoj sobi da radiš za taj kanal nešto specijalno, da edituješ i slično, možda mi propohuje da si propala. Ovo je vrlo originalna ideja. Mama mi donosim, hoće li donosim da jede ovdje kupatilu? Ovo sam gladar, da je stvarno što se tako. I normalno brej, ti kućeš u kupatilu, izlazi napolje da je za sto. Mama, nema šanse, pregleda sam, molim vas, propišći mi video. Ljudi, pogledajte što ja se radim zbog vas, svađam se za porodicu na svojom. Jako sam poludela, jako, zato što nisu htjeli da mi donesu jebeni ručak. Super sam. Uglavnom, donesi mi sada ručak, vratila sam se u svoj snimanje mod. Hello, dobrodošli svi još jednom na video. Ko će ti donese ručak, bre? Pacovko, bre. Mislila sam da ga donela. Nije, ispada mog života. Jo, mogu da otverkujem s obrvama. Obrve otverka. Pacovko. A viljuška? Draga, presimaš će se. Sada donesi viljušku, aj stvarno. Ne može. Pogledi kako mi je lijep ručak. Ti si toliko odvratno, znači ovo bukvalo ne znam da li sam da stavim ovaj drav. Njam, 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 njam. Ne znam da li me čujete. U svakom slučaju, nakon toga što sam jela, oprala sam zube. I rekao, ajde da prosušim i ovu kosu da im ovo lepo da je ubijem. Ljudi, da vam se javim, osušila sam kosu, bukvalno korak po korak i kao doći ću na kraju do videa da budem sređena. Kao što sam i rekla, vidite kako mi je, bukvalno vidjeli ste kako sam osušila kosu, ono, fenom najobičniji, niti sam se finirala, niti bilo šta. I kosa mi je potpuno ravna. Sada nećemo praviti te kao beach wave šta god, nego kao ajde jednom u životu da lepo ubijem kosu. Ja ne znam kako se ovo pali. Okej. Ljudi, nikada u svom životu nisam duže uvijala kosu, ali također nikada u svom životu nisam lepše uvila svoju kosu. Ne znam da li vidite, ali to je bukvalno ono o čemu toliko pričam, a to su ti kao talasi. Ja ne znam, bukvalno ovaj Sarin Figaro vredi sve pare, iako sam ga prvo poprila kada sam počela koristiti, nisam ga umela. A zapravo mi se toliko sviđa, bukvalno sam presrećena, ovo je sve ono što ja želim od Lokni, bukvalno. Znači, ja sam toliko zadovoljna kosom kako je ispala, neću više kao da diram, stvarno da ne pokvarim. Evo ga puder Marc Jacobs, ja toliko sam zadovoljna kosom, bukvalno ja sad osjećam kao, znači, najbolja frizerka ovog sveta, kao ne znam ni ja šta, jer sam kao konačno ubila kosu na ovu kako sam želela. Na što će ličiti ovo kupatilo nakon ovog videa? Ljudi, ajde pišite mi, molim vas, u komentarima što ima kod vas, što vi radite u svom životu. Inače, neću vam pretjerano snimati ovaj cijel proces šminkanja, jer znam da konkretno kao neki od vas to može i smara ko se ne šminka i ko ne radi takve stvari, ali kao bukvalno s ovom snimam trenutno svoj život u kupatilu, da vidite koliko je prazan i koliko se ništa ne dešava. I ljudi, moja šminka je gotova, kao što sam vam rekla, neću vas marati sa makeup tutorialom, uglavnom vidite kako sam se našminkala. Imam bijelu olovku u očima, ispod imam maskaru i neku kao boju. Jedina stvar koju sam zaboravila od šminke jeste olovka za obrve, tako da to nećemo raditi obrve. Baš sam se iskreno smorila, jer kao sredila sam se, nikada bolje u životu nisam ubila ovu kosu i kao ne izlazim apsolutno nigde, nego sedim u kupatilu. Tako da ono što sam smislila kao sada da uzmem da radim, jeste da malo gledam Netflix, iako se završi Riverdale i to više ne može da se gleda, radim išljom šta ću. Vrlo može bez ovih obrve bolje da ne izlazim. Okej, ljudi, javila sam se posljednji put, pa sigurno je prošljeno sat, ako ne čak i sat i po. Počinje da mi bude nevjerovatno dosad na ovom kupatilu, prvo zato što sam kao sama, čak ni Sara ono više kući. Mama tipa zaspala ono od prilike. Evo, samo je koliko tu koja ne želi apsolutno ni da me pogleda. Zakačila sam ove štipaljkice u kosu jer mi je bilo prevruće, da sam bilo pozvano
Samo mi je padala kosa, to nešto napred, ali dalje sam jako zadovoljna loknama. Moram da vam pokažem inače na šta liči ova, to je ipak krenem da kažem sudopera, jer bi tanger trebao sve sudopere, ali ovo u pitanju. Ovdje je tanger, mislim to, da okrenemo skroz zadnu vodu čašu, naravno da nemam. Zapravo ja sam pravo u ovome, čak se nisam ni isprljala ništa. Pošto koliko sam jako lupila ovo rumenilo, kao da sam pošla... Da ja ne znam kako će se... Zluši ja volim onako da sam ušiškom, jedino što je problem što su pločice, a imam samo jednu ćebe, pa sam, da sam bila pametna, trebala da stavim jednu ćebe na pod, a onda ja preko tog ćebeta da legnem, pa da sam onda pokrim drugim ćebetom. A vidite, ja to nisam uradila, ali realno kao mogu da stavim neke peškire. Kupatile prepuno peškire, ima ih mnogo. Iskreno se nadam da će me koliko primetiti uskoro i da će doći bar da mi se javi, bukvalno da mi kaže ćao. Jer ako ne, propašću ovdje. Bukvalno tam nije slika odavde. Kako nekad ispadam čudo kada ovako ležimo nekada okej. Okay. U svakom slučaju, evo bila je Sara, uzela je tanjir, donala nam je žvaku. Jako mi je žao što to nisam snimila jer su se mnogo prepirale i svađale. To su mi babuče. Nisam gladna, iskreno. Zapravo, gladna sam, ali nisam. Ne znam kako to da opišem. Zato što sam prala zube par puta. Sada sam sada žvaku ustavim da kao bukvalno manje osjećam glad. Šminka mi se pomarila, nije naravno. Samo sam stavila preko nešto kupatilo što je bio neki balzam za usta šta god i bukvalno nastavila da ležim ovde i ovo je moj život trenutno. Molim. Znaš ti koliko je sat? Koliko? Aj pogodi. Nemam pojma, bukvalno, znači gledam telefon i nijednom nisam pogledala na sat. Aj hitno moram da se tuširam. Se spavam, šta pap, to znači da moraš da napustiš kupatilo. Ne mogu da izađem, moram iz kupatila, već si nije to rekla, možeš da me preskočiš i da uđeš u tuš kabinu. Da li si ti normalna čovječa, misli ljudi da nismo normalni, majke mi, ne znam kako ćeš da opljeviš ovu gupu. Aj mama, evo te majka si mi, ne možeš sada uđeš u tuš kabinu, si tuširaš pored mene. Tema te malo snima, malo govori. Morat će i tata posle se tušire. Ne morate da se tuširate, ostalo mi jedno večer preskočite, mama ljudi se, znaš koliko, imala sam jednu drugaricu, evo fun fact, neću da kažem odakle, koja je smatrala da, ne treba, da nije zdravo se tuširaš svaki dan, da se tuširaš svaki drugi. A zimi se tuširala dva puta nedeljno samo, tako da, mislim ne kažem baš drugarica, nije baš drugarica, tako da, mislim da je okej da se ne tuširaš. Izlazi napolje, izvući ću te sve sa tim čebencetom, ludaku jedan ludački. Ne, ne mogu, ovo je video. Ne, bukvalno... I žvaku, žvaćiš na ložečki. Da vidi, aj, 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 Izlazi napolje, moram se tuširati. Ovaj ludak leži i moramo, ja moram da se tuširam prvo. Ja moram da se tuširam, ajde Lazar, ja pustajem rano, ne mogu stvarno. Kako možda mi izneseš iz kupatila, ti me izneseš. Ne, graviti video da bleiš u kupatilnom pločicama, ajde stvarno. Saro, jedino da mi izneseš iz kupatila, neću se pomeriti. Ja sam sad prva došla da se tuširam. Ne, ja ću samo kratko, moram da ustavim. Možda se tuširam, senzurisat ću te pozadini, stavit ću ono blur efekt, sve da se ne vidi vidjeti se na zovu nedelju, znači bukvalno si mi nešto... Staro, ne izlazim iz kupatila, ćao! Oni se trenutno tamo nešto svađaju, rodno oko tuširanja ili ne znam čega, ja sam bukvalno ljudi zatvorila vrata. Jer ne želim apsolutno ti služim što se dešava i želim da budem van svih ovih porodičih stvari. I trenutno, a pošto imam puno slobodnog vremena, jer sam 24 sata ovde. Jedino čemu razmišljam jeste o tome koje videte vaše. Sljedeće moram da uradim. Išla bi da se tuširam, iskreno. I dok se budem tuširala, tad ću se umiti da mogu da skinem šminku lepo i sve. Samo znate već moju foru sa tim da Karmin, dakle prvo skidam već sa papirom, pa tek onda sve ostalo. Nadam se mi se kosa samo neće raspasti, nego da će ostati lepa, pošto sutra uveče idem na Caletov rođendan. Tako da mi traje ta kosa bar za to. Love you. Mua. Kaj što si rekla malo pre? Da ću vam sve po spisku, ja moram zube da operam, ajde. Pa ajde uđi, ajde, pustila se, mam nalazi malo. Ja nemoj da veram, stvarno što liko. Pomeri nogu! Nemoj da... Ne! Lepo razmine, izbiđu ti kamer iz ruke. Saro! Saro! Ej, nasilje u video nije dozvoljeno. Moram prati zube, džaba. Ne znam da, znaš da koje ti delo snijem. I da ti počeškam objekti. Sve kaplje po meni, toliko je sada kapljalo da sam se slučajno ugrizla po obrazu, nemoj da kaplje. Kaplje mi ja tebi na glavu, znaš? Da ti si idiot, ne opeva, ni ne mogu, majke mi sam. Gledajte, koliko si djavola se šminkala? Kaži mi što je vrlo bitno. Bukvalno. Ako podineš ovaj peške, prvo podine peške. Ljudi koji snimaju... E me slušaš što snimaš peške? Prvo, pomeri peške. Ne, sad čekaj rent jedan, molim te. Ovo je jedna prilika gdje mogu snimati rent neki, a da nije moj kanal i da je tvoj kanal da ti ležiš na početama. Dakle, ovo je bukvalno prilika mog života. Hejte ljudi koji snimaju omegle. Hejte. Ne šalim se. Sara, zašto? Dislike za njih i svi hate, molim vas. Zašto? Zato što to potpuno znači nemam. Bukvalno ne znam o čemu se radiš, o čemu sad pričaš. Pa nije za tebe, to je 18+.
Aha, u redu. A koliko imam godina više? 18, a nemam plus. Ti imaš 18 godina. Da. A znači, to smo priliči... A kako misliš nima iz Omega, u kom smislu? Jako mi je teško da pomislim da ti imaš 18 godina, sam to što doleš na pločicama 12 sati već. Ja kad sam imala 12 godina, ja sam samo ono gledala one ljude na Omegle, što se snimam. Ja, ovo nije isto, kad se snima za Omegle, bukvalno moraš da budeš ono... Nemam komentar. Znači ja, da mi se ne razveže jezik, da kažem samo nemam komentar, pozdrav. Ej ljudi, kao što možete da vidite, istuširala sam se, skinula šminku. Jedini problem je što nemam nikakvu kremu ovdje da namažem na lice svoju. Pa sam vam stala neku sarenu, valjda je kao dobra, hidrantna šta god. Ići ću sada da spavam jer stvarno više nemam bukvalno što da radim. Ali kao baš sam nešto mnogo umorna, još sam se istuširala onako vrelom vodom bukvalno. Tako da, laku noć. Dobro jutro, ljudi, evo me u kupatilu i dalje. Jedina dobra stvar kod ovih 24 sata videa jeste što iskoristim da se naspam i naspam kako bi mi ovih 24 sata što pre prošlo. Sada je negde oko 10, ja sam juče počela da vam snijem video oko 10, ok, ušla sam oko pola 11, ali ne mogu više bukvalno ni trenutak da izdržim ovom kupatilu i gladna sam i sve, tako da... Otvaram više ova vrata i izlazim iz kupatila, a ja vas ljubim puno, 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 puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!